E sad vi znate da se tamo 19. januara, osim što ono u ponoć zamislite želju, obeležava bogojavljanje, da se svi tog dana pozdravljamo sa Bog se javi. Ali ima još jedna manifestacija koja je takođe vezana za bogojavljanje, za taj veliki hrišćanski pravoslavni praznik, a to je plivanje za časni krst. I sad koliko god da je hladno, šta god da se dešava, da pada sneg, kiša, sekire da padaju sa neba, tog dana ima da se skače u vodu i pliva za časni krst. E pa tako je, jeli, tradicionalno godinama i dugi niz godina, sada već deceniju i nešto, plivanje za časni krst organizuje opština Medijana. I prije dva dana se plivalo u sportskom centru Čair, tačnije na bazenu, i meni je skrenula pažnju Violeta Đorić. Dakle, bilo je puno takmičara. Kad kažem takmičara, to kažem svesno, zato što to uglavnom za časni krst plivaju muškarci, ali, jeli, pošto sam ja žena, meni ste pažnju skrenuli vi, Violeta. Pa, hvala vam. A posebno mi se dopala izjava. Vi ste rekli, ja ovdje nisam došla da pobedim i mene to nije zanimalo. Ja sam skočila u bazen da bi pobedila sebe, jer to je bio veliki izlazak iz zone komfora za jednu ženu da uopšte po onoj niskoj temperaturi se osmeli da skoči u bazen, pa još ispliva. Koliko metara se pliva? Mislim da je 55 metara dužina bazena. Običaj je da se pliva, čini mi se, 33 metra. To je simbol, simbolizuje 33 godine Hristovog života. Da, ali pošto je dužina bazena 55, 55 se pliva do kraja. Dobro. I sad, kako je vama uopšte palo na pamet da skočite u bazen? Da se prijavite za jednu takvu manifestaciju? Pa da vam kažem, ja sam razmišljala da ja to uradim, ali nekako nisam smogla hrabrosti. Pa možete, nije vam tu generalno potrebno puno hrabrosti, bar ja tako mislim. Ja sam vernik i za mene je bila čast da prihvate moju prijavu prvo. Retko se prijavljuju žene, da, ali ima ih i kao pobednika, kao srećnika, da kažem, koje su stigle prve do krsta. Meni lično je bila zaista čast velika i zahvalna sam što su me prihvatili. Eno, vidite, svuda ste u kadru. Svi su to zabeležili. Dobro. Što su mi omogućili učešće i sama sam, to je bilo takmičenje sa samom sobom, isplivati do kraja, ući u hladnu vodu, da vam kažem, pre ulaska i tokom plivanja ja nisam imala osjećaj hladnoće. Tek kad se sve završilo, onda kažem, Bože, koliko je to, koliko te vodi jedan cilj, eto, ići do kraja, isplivati to za časni krst, znači doći do kraja bazena. Ja sam sama izašla, nije bilo, znači, ni stepenica, ni ničeg, prosto imate neku snagu. I bila sam srećna, e, tek mi je bilo hladno posle, kad je, znači, ono sve prošlo. Valjda je tad proradila trema, ta nekakva kreativna trema. Pa ne znam, ali sve dotle je bilo onako... Koliko dugo godina se bavite plivanjem? Jo, vrlo kratko. Da vam kažem, ja sada plivam rekreativno, inače baš i nisam nešto, ne slovim za nekog vrsnog plivača. Ja sam se u stvari dva puta davila, samo to da vam kažem. I meni su dan pre... Pa to govori samo u prilog činjenice da vi ne da ste pobedili sebe, nego, ne znam, sve žene u vašoj lozi, ne znam koliko godine generacije unazad i unapred. Da, ja sam baš u vodi imala puno pehova, čak pre par godina imali smo neku smešnu situaciju gde su me kao spasioci, jel vi znate da plivate? Ja kažem, da, ma nije ovo plivanje, ovo je borba za život, šta radite u velikom bazenu? Zaista je bilo tako. I onda sam ja nešto kao malo po malo i sad idem rekreativno na bazen i plivam, ali zaista to nije ono profesionalno plivanje, daleko od toga. To je rekreativno i zdravlja radi. Dobro. I znači ne radite to tako dugo, ali je li vam pomogao neko u odluci da plivate za časni krst? Pa da vam kažem, baš i nije. Ja da sam imala neki veter u leđe, da mi je neko rekao, pa možeš ti to. Ali na taj dan, na samo bogojavljanje, kad sam ja rekla da ću vas zvati tamo u svojoj porodici, u goste, moj brat je rekao, pa ja sam se baš začudio što ti nisi plivala. U stvari, ja kažem, zašto je ta tvoja podrška izostala? Trebalo je ranije da mi kažeš i možda bi se osmelila.
To sad sve govorim da je nekad pre svega ženama potrebna ta vrsta podrške i vetar u leđa, da se osmele na nekakve izazove koji nisu baš svakidašnji. Potrebno sigurno jeste, zato što se mi žene se fokusiramo prvenstveno na porodicu i na kuću. Znači, retko je taj neki i izlazak iz zone komfora, retko je tu i nešto što želimo da probamo, da same sebi kažemo, eto ja hoću, pa sad, ajde kad kažem hoću, vidjet ću da li mogu, jer ja dok ne budem probala ne znam da li mogu. Generalno ja nisam smela puno da pričam, nisam želela zato što sam rekla sam svoje deci, jednoj drugarici, onda je bilo, deca mislim da nisu ni verovala, a drugarica rekla mi slučajno, znači koliko je to hladno. I onda, kažem, pa što bi ja pričala? Onda je bolje da ne živite dalje priču. Onda bolje za sebe, ali da vam kažem, kad radite nešto, kad imate neki cilj i kad prosto želite da uspete, nekako se slože se prilike, prosto dobijete hrabrost, ako vam nešto daje hrabrost, onda su to deca, znači onda su to, da kažem, ajde sad i neki drugi uspesi možda, ali vera najviše. Vi verujete da možete i prosto vam nešto veliko da snagu. Znači, po vašem iskustvu, mislim da ste tu potpuno u pravu, ne treba širiti dalje priču, nego onako usiji u svoje kljuse, imate svoj cilj i to je to. Pa da, kad imate svoj cilj, vi idete korak po korak ka cilju, lagano, prosto neka, mislim da je dobra sreća prati kad vi zadržite ono glavno za sebe. Da, imala sam jednog poslodavca koji mi je stalno govorio, ma trudi se Jadranka pregaocima i Bog pomaže. E to je to. Ja mislim da je tako. I vi ste imali nekakvu kosmičku potvrdu toga dana da činite pravu stvar. Kažem, naročito mi se dopala izjava vaša kada ste rekli ovo je pobjeda mene nadamnom i ništa drugo me ne zanima, nikakve lovorike i tako dalje. Moramo da kažemo da je Nikola Kocić, 19-godišnji student ekonomije, u stvari pobednik i postao vitez tog Bogojavljanskog krsta, plivanja za Bogojavljanski krst. I mislim da uopšte, ne mogu da kažem da su godine važne, ali i vama, pretpostavljam, nije bilo, niste imali ideju da se nadmećete sa svima ostalima. Ma ne, da vam kažem prvo, samo plivanje za časni krst nije nadmetanje, to je po meni jedno savezništvo u jednoj lepoj misiji, održavanje jedne tradicije, mi imamo jako lepe običaje, meni je mnogo drago što ih naš grad poštuje, što eto, mladi ljudi mogu da učestvuju u svemu tome. Nije velika stvar širiti kroz priču nešto, ali je najbolje učestvovati. I ličnim primjerom to pokazati. Tako je, tako je. Vi kad uzmete učešće u nečemu, vi doživite energiju, doživite to sve na pravi način, vi to možete preneti dalje, vi to volite, poštujete. Meni je lično učešće bilo velika stvar. Ne bilo, jeste, ostalo. Zaista mi je dalo neku ličnu satisfakciju i kažem, imam sad tamo negdje u kancelariji neka uverenja, neke diplomice, nešto, znači slika sa učešća, sa plivanja za časni krst će biti na najbolje pozicije. Na centralnom nekakvom mestu. Tako je. Pa neće vam verovati ko ni vaša deca u početku, tamo narod čita unuci i tako. Kaže, jao, zamislite bak, plivala za časni krst. Pa jeste li to je veliki zalog za budućnost i vaše dece i njihove dece i tako dalje? Imamo li mi poruku, vi i ja, ovog jutra? Obraćamo se sada pre svega ženama. Ako muškarci ovo ne mogu da ponesu, da podnesu, slobodno neka promene kanal, ali ne želimo naravno nikoga da umanjimo vrednost bilo koga, ali i vi i ja tipujemo na populaciju žena. Tako je, zato što, kao što sam rekla na početku, žene su fokusirane na obaveze. Pa imate ih i vi. Da, samo što sam ja fokusirana na cilj. Ja sam veliki konformista, bez obzira što to ne izgleda tako sa strane. Puno radim i vremenski i, da kažem, i količinski ovako, ali imate cilj da uradite nešto kvalitetno u životu. Nije znači tu samo završiti visoku školu, jesti zdrav obrok i sl. Nego uraditi nešto što je van
onoga što je uobičajeno. Ukoliko niste u prilici da to uradite odmah, a niko od nas nije, znači prvo morate izaći iz sobe, izaći iz svojih dnevnih obaveza, izaći u pozorište, mi živimo u jednom lepom velikom gradu koji pruža mnogo mogućnosti i kad vi onda odete jedan dan na planinarenje, pa posle nedelju dana odete na običan izlet sa decom, pa posle dva meseca možda odete da plivate eto, u nekoj hladnijoj reci, pa onda posle dve godine pokrenete sobstveni biznis. Znači, to je samo korak po korak i tu uopšte nije potrebno puno. A ja sam sasvim sigurna, imam mnogo prijatelja među jačim polom i mogu da kažem da ima zaista dosta divnih vitezova, baš vitezova, ljudi koji podržavaju svoje supruge, ljudi koji im pomažu u kući, koji ih teraju da idu dalje, ali prosto smo mi žene možda i same sebe skrajnule. Znači, samo da mi malo onako, kad dobijete ideju, kad dobijete želju, krenite. Da, i to da ne čekamo da dobijemo potvrdu svoje najbolje drugarice, koja inače nije u našim cipelama i nije ih nikada ni obula i ne može, prosto po prirodi stvari. Dakle, kad se dobije inspirativna akcija, to se odmah krene u realizaciju, ne čeka se potvrda neke kafe sa drugaricom, kažem, koja nikada nije bila u vašoj koži i ne možete znati. Tako je, vi se takmičite samo sa sobom, isključivo sebe slušate i... Violeta, ja vam zaista čestitam na hrabrosti da uđete u bazen onog hladnog dana na bogojavljanje. Želim vam još puno isplivanih staza, što na bazenu, što u moru, rekama, kako god izaberete i volite. Tako plivajte, planinarite, ne znam, čime se još bavite osim plivanjem? Pomenuste planinarenje. Plivanje, brzo hodanje, ja sam inače stalno u nekom pokretu, nemam za drugo vidi se po vašoj vitkoj liniji da držite do sebe i nekakve fizičke aktivnosti. Hvala vam puno i zaista neka vas Bog čuva. Potrebne su Srbiji takve žene kao što ste vi, samo da znate. Hvala vama, pozdrav svim vašim gledalcima kao što ste me pozvali i velika podrška ženama. Htela sam da građani Niša i malo šire, dakle, svi koji nas gledaju vide kako izgleda žena koja ima hrabrosti da skoči u bazen i pliva za časni krst. Vidimo se nekom narednom priliku. Vidimo se, prijatno. Prijatno.